Počeli su tvoji bivši da me hejtuju zbog te. Bože, Saša. Daleko bilo, ali ne znam šta bi ti rekla. Ja nemam ništa sa tim. Šta radiš, Ali ja stvarno nemam ništa sa tim. Ja znam, da ti nemaš ništa, ali... Pa ja stvarno nisam kriva, ja ne želim da napravim problem, ali... Pa ne možda napraviti problem, da vam posljedno. Onda traže problem u svakome s kim ja igram, ne znam zašto. Stvarno ne znam. A ko je to? S? Evo ti. Bone, pozdrav. Kad ne znam šta je, Stefane, ali ajde. Ja ne sumnjam da si se ti već izborio sa tim sitnim problemima. Pa veruj mi. Hvala mu ovo na medveda. Pa da, pa znam je to. Znaš da ne mogu da nas učutkaju nikad, Anđela. Ne mogu, juče su uspjeli nešto, ali nije nas bilo kako treba, ali ne mogu da nas učutkaju, razumiješ? Ma i da se potrude ne mogu. Žabe, znam ja to. Tako da ti pokušaju prazno, to ništa ne znači. Da, Nataša, jedan isto ko nijedan. Da, to se slažem, jedan ko nijedan. Džabe sve. Ne znam. A inače, da znaš da me, sad što je, sinoć me zvao Emil. Bratina ne odustaje. Dobro. Stalno me zove, znači ne odustaje. I hoće da igramo, i hoće rekao, ajde da odigramo. Jesmo li ljudi odigrali, ja se na kraju ni ne sjećam. I onda je počeo sa nekim njegovim, on vas da mora da krene sa tim nekim njegovim, rekao, vidi brate, neću da ovako nastavljam da igram. Trebali smo onda u 4 da igramo, rekao, sad izbacujem, neću da igram s tobom. Smara. Raš, pozdrav Raš. Tako da Emil legenda ne odustaje. A prije njega, to je bilo najjače, bio je sa nekim drugom Benjaminom. Jel znaš ko je to? Znam. Taj dečko me je prvo zvao, ja rekao, ko je sad ovaj, da mu se javim. Kad ja se javljam Emil. Rekao, dakle ti, brate, s drugog profila me zoveš jer ti se ne javljam na tvoj. I totalni. Kaže, ma nisam ja, moj drug je. Ja, pusti, rekao ti tu priču, onda me kasnije zvao. A ima foru, kad god nema nikog, onda igramo u nedogled, igramo u partije, razumeš? Da. A kad čim je neko tu kao u pet dobijenih i kao... O da. I onda da ćemo puta meni tako, nego ga ja provalim i kažem ne može sad. Zato što si zvao nekoga da ti dođe ili nešto, pa bi ti sad njima da se dokažeš kako ti mene možeš da poliješ. Ne, na sliku. Plavi kružić i nešto žuto u sredini. Hvala Ivice. I žena ti je za jednu noć napravila bratu 4 ili 5 puta isti lažni profil. I svaki put dolazi isto piše, a ja znam da je ista osoba. Ja rekao, ženo, kako ti se da više da dolaziš da praviš lažne profila, za 2 sata si 5 lažnih profila napravila, samo da bi meni došla i napisala mi nešto ono kao, mislim, zar je moguće da toliko nemaš svoj život, kao, mislim. Strašno. Ali dobro, nema veze. Hvala Ivice. Dakle, njih, bit će i nas. To. Nema veze. Miloše, desi Miloše, pozdrav, skupljači, hvala. Vesna, Mladene, Marinko, Vujke, Lud, zbunjen, normalan, hvala. Kakva je to serija? Da. Ja sam to gledala stalno, znači meni je to bila jedna od omiljenih serija. Ozbiljna serija. Neće se nikad više ponoviti. Nema. Izet Fazlinović. Izet omiljeni, bre. Izet legenda. I Maksuzija. I Šepika. Ali ubij me ako nije bio pametan sa Maksuzijom, vjeruj mi. Da. Što sam starija, sve više razmišljam, bio je u pravu. Evo ga istina, evo ga Izet kod mene. Lud, normalan, zbunjen, hvala ti. Mladene, Marinko, Majner, hvala vam ljudi. Hvala Ivice. Majne, hvala. Hvala svima. Nema ništa od ove kafe, moram i ja preći na Maksuziju. Šta ti to nese? A kao, ajde. Tako napravim, zanimljivo mi je kad sam na TikTok pa da pijem nešto. Inače, iskreno ti kažem, više ni ne pijem nešto toliko. Samo ovako kad sam na TikTok iz dosade. Pa da. Da se nešto dešava bar. Da, ti si Ivane, znam da si ti, nego uvijek zaboravim da se promeni ime profila. Ćao Mladene, vidimo se kasnije, hvala ti, veliki pozdrav. Pozdrav. Majne, hvala. Ivane,
Šta ima ovako, Anđela, ima li šta novo, ništa, a? Nema ništa specijalno novo. Ništa, Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje Hypeboxa. Moj današnji gost je Stefan Karić. Dobar dan. Razmišljala sam kako da te najavim. Odlično je ovako. A kako bi ti sebe najavio? 3 epiteta pa onda tvoje ime. Pa ne znam, stvarno ne znam više kako bih sebe najavio. Znaš, nekako to prepuštam tebi. Zbog toga što da ne bude previše da pričam o sebi i znaš ono kako to već ide. A da li bi spomenuo reality učesnik ili bi stavio nešto drugo? Pa naravno, da bi spomenuo, mislim ne bežim od toga. Stvarno ne bežim niti me je sramota toga. Tako da... Jasno. Tu sam, gde sam, šta sam i to je to. Dobro. Za sad Stefan Karić, pa kad bude još nešto novo mi ćemo da. Da, može. Ovo ispred nas je Hypebox. Unutra su personalizovana pitanja za tebe. Mi bi voljeli da izvučeš svako pitanje i daš nam iskren odgovor. Dogovoreno. Sad ćemo vidjeti. Tvoja mana. Pa ja sam se uvijek šalio kad kažu kao koja je tvoja mana, ja sam rekao što imam neke vrline. Da mi je to mana što imam neke vrline. Ali najveća mana mi je što sam lakoveran. Kad kažeš lakovjeran, misliš na međuljudske odnose ili generalno? Međuljudske odnose, da. Previše se upuštam u neka prijateljstva i tako nešto. Znaš ono, iskreno, a da kažem, malo ne porazmislim o tome. I to je jedina mana? Da. Dobro. Mislim, nije jedina mana, ima to više nego. Piše samo tvoja mana. Samo tvoja mana? Da, pa ima brzoplet, ima... Ima dosta mana. Ja imam stvarno dosta mana, ali da ih ne nabrajam sad. Eto, to su pa dobro je dok si ih svjestan. Da, jesam, kako ne. Odlično. Tvrdoglav, ovakav, onakav, užasan. Imam, da. Da ne nastavljam dalje. Ovo je grozna najava. Da ne nastavljam. Ali ovo stavljam sa strane. Stavljaš sa strane da se ne pomiješa sa ostalim pitanjima. Plavuš ili brineta? Pa brineta. Izvini, ali brineta. Ne, ja ću ti oprostiti. Znači, a zašto brineta? Pa ne znam, uvijek su mi nekako plavuše delovale onako malo... Čuo sam puno viceva plavuševa. A ne zbog viceva. Okej, da, ima. Verovatno s razlogom, ali ne merim po tome, nego jednostavno mi je to nekako uvijek delovalo onako malo kao da su lakše, da kažem. Razumeš? Zakažite mi farbanje. Da, ne, mislim, naravno, to su gluposti, ali ti kažem, nekako mi je brineta uvijek bilo onako... čistije, prirodnije. A da li farbana, zamisli imamo plavušu koja je farbana brineta ili crnka, šta onda? Prirodno plava. Prirodno plava djevojka, ali farbana brineta ili crnka? Pa ne znam, ja sam uvijek za to da bude prirodna skroz. Pa dobro. Znaš, a sad ako je farbana, ne znam, brineta bolje. Bolje brineta? Da. Dogovoreno. Ajmo dalje. Mada sam imao crnki više nego... Nego brineta? Da. Onda reci crnka. Pa devojka mi je brineta. Pošteno. Da možeš da menjaš nešto, šta bi promenio? Pa iskreno ti kažem, šta bih promenio? Pa promenio bi tu manu kod sebe, što imam. To da ne budem toliko lakoveran i da... Eto, to je to. A kakav bi onda bio? Kako bi se razlikovao? Pa razlikovao bi se, drugačije bi ulazio u odnose, drugačije bi gledao na ljude, na sve ostalo. Znaš, ovako sam malo naivan. Onda bi bio možda nedostupan. Možda su ti se neke stvari u životu desile baš zbog toga što si bio lakovjeran, a bilo je dobro za tebe. Pa nije bilo dobro za mene, zato ti kažem. Nijednom? Pa u nijednom. Dobro. Da. Onda na tome koje si treba godište, raditi. 92. A kad bi bio 90, šta bi? Šta bi se onda desilo? Sa koliko devojaka si do sada spavao, stvarno? A ovo je stvarno jedno intimno pitanje. Da, ne znam, stvarno, nikad nisam brojao, niti sam ulazio u to. Nisam od onih koji sad... A nisi brojao nikada, ni u početku? Ne. Dobro. Nikad, stvarno. Vjerujem. Koju si devojku do sada najviše voleo, a da ne računaš Andreju? A Dijanu sam malo najviše. Ili ne znam da li mislite iz realitija ili... Mislimo na generalno tvoj život. Ja sam sebe ukopam. Da, to je to, Dijana. Omiljeni motor mi je Honda XADV. Kad si počeo da voziš motore? Sa 7 godina. Rano. Jesi li pao nekad s motora? Jesam, 100 puta. Ali nikakva teža ozljeda? Hvala Bogu. Da, nikad. Da li bi ušao u reality i manje? Pa ne znam, iskreno nisam razmišljao o tome. Ne znam ni kakav je koncept, ni šta je, ni koliko traje. Koncept je familijarni, seotski, gdje se bavimo seotskim poslovima. U stvari je jedan divan
Pa ne znam kako to da kažem. Omaž poljoprivrednom životu Srbije. I tu bi morao da radiš. Sad, da li ti se sviđa seoski rad? Pa sviđa mi se, to mi se više sviđa nego da se svađam za to. Neki poklon od nove devojke, ja sam kako nisu, više poklon. A koliko ste zajedno? 10 mjeseci. A slavite li mjesečnice? Slavimo. Svaku? Kad se setimo. Šalim se, ne, slavimo. Znamo da... A šta si ti njoj kupio? Pa, malo bez veze da pričamo o tom iskreno. Onda nećemo. Šta sam ja njoj kupio, ovo ono još da ispade da prebacam. A mislim za neku sitnicu, sentimentalno nešto zanimljivo. Uvijek su tu bile neke, znaš ono... Ali pažljiv si romantičan? Jesam, uvijek. Prema svakoj ili prema njoj? Pa iskreno ti kažem prema svakoj. Jednako? Pa nije jednako. Zavisi koja šta zasluži. Pa da, znaš, moraš malo, ne može sad... Ne može da je svaku isto. A, da. Posljednja svađa. Posljednja svađa... Nešto se nisam davno posvađao. Ali... Da, možda rasprava, može saobraćajna rasprava. Saobraćaj, da, imao sam saobraćaj u kraju pre možda 2-3 nedelje. I kakav si kad se iznerviraš? Pa nisam baš fin. Jesi nasilan ili je to samo verbalno? Nisam nasilan, ovo je verbalno više, dok naravno ne dođe do nekog sukoba, ali gledamo da do toga ne dođe. Sin ili ćerka? Pa pazi ovako, kogod da me video i kogod da mi je nešto pričao vezano za to koje ću dete imati, svi su mi rekli da ću imati ćerku. Negde su i kažu privrženiji ocu od ćerke, tako da bi... Istina. Da. Istina. Eto, tako da bi verovatno... Ne, verovatno, nego volao bi... A kad? Ili razmišljaš o porodici? Razmišljam, naravno. Ali eto, nadam se da će se desiti što pre imanja. To je baš brzo. Sa kojom pevačicom s javne scene bi voleo da se zaglaviš u liftu? Pa ne znam, stvarno sad mi je na tome da pričam malo... A sa glumicom? Pa s glumicom? Pa ne znam, nešto nisam... Ne mora biti domaća. Ne mora biti domaća. Pa ne znam, nekada bude latinoamerikanka. Latinoamerikanka, to nam je J-Lo, Penelope Cruz, Sofia Vergara. Sa Sofijom, da. Da, sa Sofijom. Sofiji, da. Pa dobro, to je divan izbor. Eto. Najveći licemer iz realitija. Najveći licemer iz realitija... Sad trenutno, jel? Ili... Generalno. Generalno. Ili koga si ti upoznao, a da je licemjer? Pa... Koga da kažem, ajde... Ali kad ne možeš da se sjetiš, to znači da si većinom upoznao dobre ljude. Pa jesam, nisu oni, mislim, većinom su ono kao da kažeš okej, samo što su foliranti. Da si mi napitala ko je folirant, ajde, ja bih ti rekao, ali licemer... Pa ajde, eto, on mi je, da kažem, prijatelj, ja ću reći Janjuš. On je licemjer? Da. A misliš li da je to njegova osobina realna u životu ili je to pod uslovima u kojima se on nalazi zatvoren prostor? Pa mislim da ga je više reality taj postakao da bude to nego... Jel se to tebi desilo? Ne. Ti si uvijek bio čist? Pa jesam, trudio sam se da bude. Bravo. Idemo dalje. Koliko ti ih je ostalo? Ne pa ima i dosta. Najteže podneseš raskid. Najteže podnešen raskid? A podnešen, vidiš. Najteže podnešen raskid. Pa to sa Dijanom je bilo najteže. Ali to je bio raskid? To je bio raskid, da. Koliko prije njene? Pre njene smrti pa ima jedno sigurno 9-10 mjeseci. Mislim, ostali smo mi u okej odnosu posle toga, ali da kažem da me to negde... Od svih starleta koja ti je najlepša? To moraju biti domaće. Izvini. Od svih starleta? Može da se sjetiš? Pa ne znam koga sve svrstavaju po tim imenom. Pa dosta ih ima. Ali znaš kad piše ispod u description starleta? Pa znam, sad su sve starlete, to im je ono kao sad, ajde, lakše da... Ali ove koje, na primjer, nemaju snimljenu pjesmu, nemaju neku ulogu, nego su zaista samo starlete. Pa ne znam, ajde... Ana Korać. Najskuplji poklon koji si kupio... Pa vidiš, ovo je najskuplji poklon koji si kupio devojci. Sad je ovo bez veze, sad da pričam. A sad moraš da odgovoriš. Pa dobro, kupio sam... Jovani sam kupio auto. Tada u tom trenutku kada sam ušao u reality, negde sam želeo da... Ima nešto da je posjeća na tebe? Pa ne. Nego jednostavno, želeo sam da je obezbedim na neki način, znaš. Što se tiče prevoza,
imala je nekih A je obaveza. pitanje, potpitanje, ili vratila auto ili auto ostavio? Ne, ostaje. Ne bi ja nikad uzeo. To je džentlmenski. Da si žensko, sa kim iz realitija bi bio u vezi? Sa Dejanom Dragovićem. Čak i kada on nije u reality. Nikad ga ne bi A prevario. zašto? Nikad ga ne bi Zašto? prevario. Reci nam zašto. Pa zato što smatram stvarno da je, kad je u vezi, kad je u braku, da je stvarno privržen toj osobi i znam da nikad ne bi prevario, niti bilo šta, znam kako se ophodi. Svaka čast za Dejana. Eto. Da li je Andreja prenijela sve stvari kod tebe? Pa nije sve, ali većinu koji su joj potrebni jeste. Pa dobro, sad vam je vrijeme. Pa vreme. Da. I posljednje pitanje. Koliko si visok? 1,79 m. Stefane, hvala ti, iskreno si odgovorio na sva pitanja. Hvala vama. Ovo je bilo još jedno izdanje Hypeboxa, a vi ostanite uz Hype TV.